nastavnik u osnovnoj školi Miloš Crnjanski. Predajem biologiju. Prijavila sam se na ovaj konkurs zato što želim da unapredim svoje digitalne kompetencije. Želim da mi konkurs pomogne da učionica bude lepša i snabdevenija informacijalnim tehnologijama. Nije mi prvi put da se susrećem sa informacijalnim tehnologijama. Učestvovala sam na seminaru Web alati u biologiji, koji mi se veoma dopao. Smatram da su IKT tehnologije neminovno nešto što se mora uneti u nastavu. Takođe, volim timski rad i mlada sam osoba, pa mislim da treba da napredujemo u tom smislu. Volim da radim sa decom i volela bih da im pomognu te informacijne tehnologije, mada ne mislim da su one osnovno sredstvo za rad, pogotovo ne u biologiji, terenski rad na prvom mestu. I što se tiče mene same, uvek volim da učim i da se unapređujem i smatram da je rad jedan osnovni segment ljudskog života. U tom smislu, stalno sticanje znanja i rad je nešto što mora da nas prati kroz čitav život. Pošto volim da saznajem nove stvari, da se unapređujem, onda sam se odlučila da se prijavim na ovaj konkurs. Zahvaljujem se unapred.